Poziv da promeni sredinu i postane član fudbalskog kluba Jagodina iznenadio i Savića i njegove roditelje. Međutim, kada je saznao za uslove i uverio se o kakvom je klubu reč, doneo je odluku. Iako je prvobitno nastupao za selekciju mlađih kadeta, posle samo nekoliko utakmica prebačen je u kadetski sastav koji se takmiči u kvalitetnoj ligi Srbije. Manje od tri meseca je bilo dovoljno da stigne i poziv selektora Milana Đuričića za nastup u kadetskoj reprezentaciji Srbije. Igrali smo sa Teleoptikom, to je Partizan 2, to je 9-9. Bio je naš selektor Milan Đuričić. Ja sam dao jedan gol, pobedili smo 1-0 i posle 2-3 dana odmah mi je stigao poziv za reprezentaciju. Prvih mesec dana sam bio, malo sam se stidao pošto nisam znao nikog, onda posle drugog meseca sam se već opustio i tako sam već dosta drugo, koji me već voli gotije. Ima dosta reprezentativaca, 9-8, 9-9, tako da sam se već lepo uklopio sa njima. Nikolin napredak nije zanadio njegovog poslednjeg trenera iz Vranja, Jocu Ristića, koji od početka prati karijeru ovog mladog fudbalera. On je za jako kratko vreme, s obzirom da on 99. godište, on igra sa starim dečacima 98. godište, Jagodin ima jednu selekciju u regionu Istočne Srbije, jednu u kvalitetnoj ligi Srbije. On igrao i za jednu i za drugu selekciju, ali ovaj kvalitetnoj ligi Srbije gde je jača ekipa, gde je mnogo zahtevnije takmičenje, on je postigao i 5 golova sa starim godišnjem, što je za kratko vreme jako dobar rezultat. Ali pre svega mora da shvati da je on tek jedan korak, da u fudbalu kao i u životu postoje puno uspona i padova, da mora da bude mentalno jak, da ima jednu jaku i kvalitetnu psihologiju kako bi mogao da napreduje. Pauzu u prvenstvu Nikola iskoristio da bude sa porodicom od koje je morao da se odvoji sa 15 godina. Prijem u boravak u Vranju, ali intenzivno razmišlja i o onome što ga očekuje, a to su pripreme za kvalifikacione utakmice za učešće na evropskom prvenstvu za fudbalere do 16 godina. Imamo februara 24. idemo u Pazovu, tamo se spremamo i onda krajem februara idemo za Hrvatsku, imamo neki kao turnir, igramo protiv Slovenije, dolazi Škotska i Hrvatska i mi.